Ćao, dobrodošli. Prvo moram da vam kažem da me mučite od ranog jutra. Sinoć sam se radila kući u 3, a vi ste došli u 11, tako da sam morala jutro strano da ustanem da se spremim da bi vas sačekala normalno. Tu se nalazi mama. Mene zanima, ona je ovde ispred kuhinje. Koliko ti vremena provodiš u kuhinji? Da li voliš da kuvaš, da li znaš da kuvaš ili ipak mama zadužena za to? Mama, mahni, molim ti. Mama poznata youtuberka, inače Lejna mama. Jeste. Mama, svi navijaju za to da mama otvori kanal, to pre svega moram da kažem. Ja ne bih želela da otvori kanal, jer ako bi otvorila kanal, onda ne bi imala vremena više da kuva, pošto ja ne kuvam, tako da onda stvarno ne bi imali šta da jedem u ovoj kući. Evo nas, sada smo u dnevnoj sobi, koja je stvarno velika i ovde provodim ono vreme kada... Znate kada vas mama pozove na razgovor i vi znate da nešto niste dobro uradili, onda ja ovde sedem bukvalno ovako i kao čekam da mi mama održi lekciju zbog toga što sam uradila, ja prevrćem očima, onda ona poludi što sam prevrnula očima i onda se pobedem u sobu nazad. Fotografija, ima li nekakva ti je omiljena, da li tvoja, da li Sarina, da li mamina? Pa imam jednu koju baš volim i ona stoji baš sa ove strane. To je ova slika gde smo nas četvoro zajedno i tu je mama imala inače neke užasne crvene pramenove u kosi, na plavu kosu, jezivo, ali dobro, sa što u životu treba proći. Tako da, da, ovo je Sara, i ovo sam ja i tata. Još jedan član porodice koji trenutno spava. Najbitniji, Koki! Koki, snimaju te! Da te snimaju! E, ona je inače navikla na kamere, na snimanja. Ona je isto popularna, moram da kažem. Ima 100.000 pratilaca na Instagramu. Radi saradnje sa američkim brendovima i tako. Tako da ona čak ima i vidim svoj kutak ovdje, spava, uživa. Ima igračke, ima igračaka koliko... Ni ja nisam imala kad sam bila mala, tako da... Ali to je sve okej, zato što je stvarno najbolje na cijelom svijetu i zaslužila. Evo nas sada u sobi, kao što sam rekla, u koju pobegnemo kada se kazna završi, a u koju stvarno najviše volim da provodim vreme. Da li si ti birala detalje? Pretpostavljam da jesi. Jesam, sve sam stvarno birala u sobi i bukvalno od toga da imam šaljokice po zidovima koje sada baš ne mogu najbolje da se vide kada je dan, ali uveče kada padne mrak se baš lepo vide. I stvarno do svih nekih detalja i ovo je neka soba koju sam ja onako od uvek zamišljala da bih voljela da imam i najbitnija stvar mi je bila da imam kao veliki krevet. Pomenula si mi da imaš studio u kojem pretpostavljama radiš, vide i tako dalje. Hoćemo da vidimo kako izgleda. Hoćemo, naravno. Rekla bi se ovde nastaje magija koju između ostalog ljudi mogu da gledaju na YouTube-u, je li tako? Jeste. Ja, od kad smo se zapravo preselili, nekako više snijem svuda po kući. Možda kada smo, dok smo još bili u stanu, onda sam nekako najviše koristila studio, ali jeste, ovo je neki moj kuta koji je stvarno super, ono, i za slikanje i za snijem. Dva velika medveda, jel si to dobila na poklon ili su i oni deo scenografije kada snimaš? Dobila sam ih na poklon. Jednu sam dobila na poklon za novu godinu, drugi je za rođendan. Radni sto, da li je on ovde sa određenom namenom, da li i tu voliš nešto da radiš ili jednostavno tu kao neki određen detalj? Nije nikakav detalj, prenešen je iz stana jer mi je stajao zapravo tamo u jednoj od prostorije gde sam snimala. I tu stoje zapravo neka dokumenta, papiri i tu nekada potpisujem neke ugovore i tako te stvari radim, pošto u svojoj sobi imam samo toaletni sto. Ali mislim da je ovo odlična stvar jer mi dosta puta posluži za razne video. I ljudi, to je bilo sve za danas. Hvala vam puno što ste bili kod mene, a mi se vidimo sljedećom prilikom.